Stani, ne snimaj. Ne, cigara, nemam da se stavio cigaru, nema nja. Puši kurs, gledaj sad snimam, ajde, počne pričati. Šta ćeš počne pričati? Cigara mi treba budala. Ma počne pričaš bre, kakva cigara bre pričaš bre, to ljudima. Pa dobro. Šaga. No, Nemanja, usnimaje, ja, nemam šta da radim, evo, telefon mora kremenu, zbog njega. Evo ti, gledajte, ljudi, gledaj, Dobar dizajn, loš kvalitet. Čo je, mam bata s tu motoforu. Ružan. Ružan nije na. Ružan, otkinuo čovjek. Okrenuj to malo kameru. Gledajte, vidi, posmatrajte ga. Gledajte, čovjek bije satire. Crnomina balerina od kruma opre. Zašto je bio Ružan, gledaj. Ružan, če, da mu objasni neke fore, o precizno mehaničkim delovima. Da, naprijed. 3, 4, Sad. Ovo se dešava u našoj dimenziji. Da. Ne tuđa, ne leva, ne desna, naša dimenzija. No mi drugaš miša bre, objasni ljudi. Objašnjavaju, viš, evo ako me... No mi drugaš miša. Pa ne fair kolega, evo te drugo te mi miša objašnjavati ljudima. Dobro, onda neću objašnjavam miša, kolega. Objašnjat ću vam čašu. Čašu objašnjavati. Čaša se pumpa. Sve. U stvari ne Dok pumpaje. eksplodira dok ne znam. Da, čaša se pumpaje. Se pumpaje. Ne, jebeš čašu. Sad se pumpaje koliko. Ne pumpa to kako god. Evo, ovo se pumpa, ma jebeš. Pa je. Šta je, evo, praznu ambalažu. Išta snap, gledaj što drugo moj miši, ja. Da nema nafte. Mi bi ljubili čepoj. Bez muzike, Nemanja. Ja te zamoljavam bez muzike. Nemanja, ili da smanjiš muziku. Šutri bre, pizite. Gasi malo, smani, brate, čuješ, Nemanja. Evo ti. Ja stežem ovu flašu, vataju me živci. Ovo ono što ste ti češ, nemoj da dokaš. Ajde da smanjam, brate, malo, ti što. Šta ti se ne staje? Nastavi re, pričaš ljudima? Ja, pričam cijelo, Ljudi, prego. Posti žal. Prego. Bene, por favore, prosto signor Žano. Pusti me. Sad ću ja da vam objasnim šta. Gledajte, kako sam to manir. Posle blago programa pijenog mog druga, znači mi imamo program Pijan moj drug, tako se zove. Program zove emisija Pijan moj drug, Nemanja, kaži. Pijan moj, ajmo u isto vreme. Pijan moj drug, Ruški. 3, 4, sad. Pijan moj drug, ajde. Pijan moj friend, brat Ružan. Dobro, gledaj. Ljudi, evo, baterija, vidite ovdje. Baterije, svi tražu baterije, nigde u kući nema baterije, ali svi tražu baterije. Ne, skratimo. Pa idemo. Baterije. Ljudi, tu ima struja, razumiješ? I ti, čovjek u sebi ima elektrone, protone, kurtone i razumiješ? I ti kad jedeš baterije, razumiješ? Evo, viš ovo. Ukusne su baterije. Ali, Da, tiklo. dragi gledač, ukusno su ono.
Ti kada baterije? Sveži majonez od magneta i ketchup. Baterija, tebe boli kurac. Ješ. Gledaj kaj kosko palo od bezadnje. Jedeš baterije. Ako mnogo jedeš baterije. Čovjek kad mnogo jede baterije. Onih iz Kenja. Ne. Čovjek kad mnogo jede baterije pretvara se u pikavce. A pikavci kad porastu, ne. Postaju vrapci. Ne, nego pikavce jedu komarci. Kad se komarci najedu pikavca, onda postaju vrapci. Ajde se ga pesmu. Je do veka milost njegova, aleluja. Slavimo Gospoda našega jedinoga, aleluja. Jer je do veka milost njegova, aleluja. Evo vidi, to je. Gasi, nema. Da ode, Drukens je ode, jeli?